Lepo je vreme i za Bogdana Bogdanovića, lep period. On je blistao na utakmici protiv Chicago Bullsa, koju su njegovi Atlanta Hawksi pobedili sa 113-101. Posle utakmice Aleksandar Žigić razgovarao je sa njim za RTS i o ovom susretu, ali i o pripremama za olimpijske igre. Igrač Atlanta Hawksa i kapiten košarkaške reprezentacije Srbije Bogdan Bogdanović je sa 20 poena, 4 skoka i 6 asistencija predvodio njegov tim do pobjede u gostima kod Chicago Bullsa. Atlanta je u trećoj četvrtini vodila sa 17 poena prednosti i nije bila ugrožena do kraja utakmice. Bila se uz dvojstvo razgovorom sa Bogdanom Bogdanovićem i to posle jedne vrlo lepe i važne pobjede na Chicago Bullsima. U slučajnici smo posle utakmice. Bogdane, svega čestite na ovoj pobjedi, tvoja odlična igra, ubacivo si trojke i sve drugo, kako tvoja ocena ovog susreta? Hvala lepo. Drago mi je to samo da smo pobedili, drago mi je da sam i ja odigrao dobro i da smo pobedili, tako da eto, nema šta drugo da dodam. Sve si lepo rekao. Na prethodnje je bilo 38 poena, takođe protiv Baksa. Radimo, trudimo se. Svaka utakmica je bitna, stalno neko novo dokazivanje. Da li tu razmišljate, pravite nešto, da kažem, brojite neke, da kažem, kalkulacije? Pa ja mislim da nama nema prostora za kalkulacije. Nama je važna svaka utakmica, jer deseti smo. Mislim da ne možemo da ispadnemo iz play-ina. Teško, dosta teško, a da se pomerimo gore možda na deveto, imamo neke šanse. Inače, evo, kažem, mnogi, ovo je tvoja najbolja sezona karijere. Pa nadamo se da nije najbolja. Vidit ćemo Eastern Conference Finals mi je bila nekako draža što se tiče i ekipe i atmosfere, više je bilo onako pobeda, sličan neki poentarski učinak, tako da vidjet ćemo kako će ovo se završi. Naravno, oči Srbije bit će uprte 28. jula 5:15 Lille, Francuska, utakmica košarka Amerika i Srbija. Ti znači znaš već raspored za olimpijadu, ti si spreman? Pa da. Čekaj, u 5:15 protiv Amera 28. Lokalno vremenu 28. jula, da. Znam da smo izvučeni u zajedničkoj grupi i znam da 28. je prva utakmica, to sam znao, nisam znao da je u 5:15. Čekaj, po ovom vremenu ili po našem? Po lokalnom, znači u Francuskoj i Srbiji. U Francuskoj i Srbiji u 5:15. Ovdje 10:15 ujutro. Dobar termin, nećemo imati ovaj jutarnji trening, nadam se, bit ćemo sveži. Šta očekuješ, šta bi očekio te utakmice? Šta to sad će pratiti ceo sve, da kažem, i u Americi, i u Srbiji, i svuda. Očekujem, spektakl. Očekujem spektakl. Za tebe je to normalno, igraš s NBA igračima stalno, znači, da li znači da nema neko iznenađenje onda tu? I da li je još bitno ko će još sve da se odazove i kad se sklope te kockice? Pa iskreno, mnogo je rano, sad pričam o tome. Ja sam ovde glavom, trenutno. Iskreno, mislim, znam da smo, eto, kažem, izvukli Amere i znam da igramo 28. prvu utakmicu. Znam da imamo i te pripremne neke utakmice. U kontaktu sam sa Takijem i Karijem i sa ostalim saigračima. Komuniciramo, privodimo sezone kraju, pa ćemo onda da se fokusiramo na reprezentaciju. Imate uskoro i snage, si utakmicu ću da pitaš Nikolu onda da li je rešio za olimpijadu, da će dire... Pa, jel dolazi ovde, on još ili... Mislim da ovde ne, nego... Jesi ga pitao? Idete vi kod njih. Jesi ga pitao? Ja sam ga pitao, rekao još je rano. Tad je rekao još je rano. Pa eto ti odgovor, pa i meni će isto da kaže. Verovatno čeka da se sve završi. Verovatno, pa da. Kaže. Ali, nadamo se doće, naravno, mislim. Vidjet ćemo, polako. Što se vas tiče, još neko koji imate i Dallas i Minnesota i Nuggets, znači imate ovako... Težak raspored, ali to su dobri izazovi. Pokazali ste sve, možda pobedite, znači... Da pozdraviš, šta kažeš navijačima, gledalcima? Uvek ih pozdravljamo, hvala im što su došli i večeras ovde u Chicago u velikom broju i neizmjerno im hvala što nas podržavaju putem društvenih mreža. Takođe i, eto, drago nam je da ih imamo. Bilo je važno pobeda za Atlanta Hawks, naime očekuje se upravo Chicago Bulls i Atlanta Hawks učeliti u play-inu, a ako Hawksi budu na devetom mestu po završetku jednog dela sezone za 14 dana, onda bi prva utakmica bila u Atlanti na domaćem terenu za Bogdana Bogdanovića i Atlantu. Inače, Chicago Bulls imaju 6 utakmica do kraja sezone, od kojih su čak 3 protiv ekipe New York Knicksa. Specijalno za RTS iz Chicaga, Aleksandar Žigić. Kako Bogdan uporno postavlja pitanja dok ne dobije odgovor poput novinara. Atlanta je sve bliže play-inu posle pobede nad Chicagom još jednom odličnom utakmicom Bogdana Bogdanovića.
Igrač Atlanta Hawksa i kapiten košarkaške reprezentacije Srbije Bogdan Bogdanović je sa 20 poena, 4 skoka i 6 asistencija predvodio njegov tim do pobjede u gostima kod Chicago Bullsa. Atlanta je u trećoj četvrtini vodila sa 17 poena prednosti i nije bila ugrožena do kraja utakmice. Igrač je zdvojstvo razgovaran sa Bogdanom Bogdanovićem i to posle jedne vrlo lepe i važne pobjede na Chicago Bullsima. U slučionici smo posle utakmice. Bogdane, da se ga čestite na ovoj pobjedi. Tvoja odlična igra, ubacivo si trojke i sve drugo. Kako tvoja ocena ovog susreta? Hvala lepo. Drago mi je to samo da smo pobedili, drago mi je da sam i ja odigrao dobro i da smo pobedili, tako da eto, nema šta drugo da dodam. Sve se lepo rekao. Na prethodnje je bilo 38 poena, takođe protiv Baksa. Radimo, trudimo se, svaka utakmica je bitna, stalno neko novo dokazivanje. Inače, evo, kažem, mnogi, ovo je tvoja najbolja sezona karijere. Pa nadamo se da nije najbolja. Vidit ćemo Do sad najbolja, pa ne znam, ona Eastern Conference Finals mi je bila nekako draža što se tiče i ekipe i atmosfere. Više je bilo onako pobeda, sličan neki poentarski učinak, tako da vidjet ćemo kako će ovo se završi. Naravno, oči Srbije bit će uprete 28. jula, 5:15, Lille, Francuska, utakmica, košarka, Amerika i Srbija. Ti znači znaš već raspored za olimpijadu, ti si spreman? Pa da. Čekaj, u 5:15 protiv Amera 28. Po lokalnom vremenu 28. jula, da. Znam da smo bili, da smo izlučeni u zajedničkoj grupi i znam da 28. je prva utakmica, to sam znao, nisam znao da je u 5:15. Počekaj, po ovom vremenu ili po našem? Po lokalnom, znači u Francuskoj i Srbiji. U Francuskoj i Srbiji u 5:15. Ovdje 10:15 ujutro. Dobar termin, nećemo imati ovaj jutarnji trening, nadam se, bit ćemo sveži. Šta očekuješ, šta bi očekio te utakmice? Šta sada očekujem? Sve, da kažem, i Americi, i Srbiji, i svuda. Očekujem, ne znam, spektakl. Očekujem spektakl. Znači da pitaš Nikolu onda da li je rešio za olimpijadu, da će dire... Je li dolazi ovde, on još ili... Jesi ga ti pitao? Jesi ga pitao? Idete vi kod njih. Jesi ga pitao? Ja sam ga pitao, rekao još je rano. Tad je rekao još je rano. Pa eto ti odgovor, pa i meni će isto da kaže. Vjerovatno čeka da se sve završi. Vjerovatno, pa da. Kaže, ali... Nadamo se doće, naravno, mislim. Vidjet ćemo, polako. Specijalno za RTS iz Chicaga, Aleksandar Žigić. Gosti dnevnika su čelni ljudi iz Sportskog saveza Srbije, predsednik Davor Štefanek i generalni sekretar Goran Marinković. Prvo svega, dobrodošli.